Ko je? Dobar dan, Ana, gdje ništa. Izvinite. Ništa. Moram malo da se šalim. Dobrodošli. Da, hvala, bolje vas našli. Izvolite, samo napred. Svarno vam je lepo. Hvala ti. Samo da znaš da ovo ovde nije prljav prozor, nije do domaćice, nego je do ove mrežice, vidiš, koju ja spustim da bi me... Opa, slušaj taj zvuk. A čemu služi ta mrežica? Taj zvuk, ta je mrežica, pre svega smanjuje toplotu, jer ovo je potkrovlje. Mislim, život u potkrovlju, ja mogu samo da ga nazovem fantazijom, eto to. Ali leti, naravno, te mrežice, pa ja mislim, ja u početku nisam verovala, znaš, kao svaki pravi neverni Toma kad se nešto reklamira. Međutim, preporodila sam se. Kako ste se baš odlučili za život u potkrovlju? Pa da, šta ja znam, kao i svaki umetnik, mislim, pre svega inspirativno je, stalno, ta promjena svetlosti. Nikad ne možeš da budeš neraspoložen, tu se promeni četirigodišnje doba dnevno. Zaista, eto, mogla sam, mislim, i slikar da sam bila, verovatno bi bila jedan, ja volim slike, ovo je moja draga Rakićka, šeferka, normalno Konjović, mi smo umetnička porodica, mislim, moja majka je recimo bila osoba koju su slikari poklanjali slike, a to nešto znači u životu, znači neko ko voli umetnost. I tako, potkrovlje je zaista, pa šta da ti kažem, mislim, tu su mi deca odrasla, tu su sad unuci, pa za decu, pa ovo je raj. Bel Tempo, vi ste poznati kao džezarka, jedna od retki koja je uspela. Jeste, to su... Na što vas posleći ove slike? Na prošli vek, na prošli vek, dužo, ovo je istorija, evo, Ogi se ne sjećaš i on je bio u pelenama, ali evo, Bože, koliko sam bila lepa. To je Bel Tempo. Moram da vam kažem da smo Vladimir Petričević, moj brat rođeni i ja. Evo, ovo bi što bi rekli, ekskluziva. Ekskluzivna objava. Dakle, dobili smo ponudu od Kolarčevog univerziteta da napravimo remake koncerta. Što, to su 80-te, to je neko doba preistorije, davno pre nego što sam se ti rodila, koje je bilo lepo i to su divne uspomene, pa mislim da ćemo tamo negde od jeseni to i obaviti. A kako si ovo na... Evo, konačno da se ja slikam gola. Znači, ovo sam ja sa 8 godina, svi moji obožavaci koji do sada nisu znali kako ja izgledam, sada mogu da uživaju u mom kupačom kostimu i moje kapi. Ovo je recimo neko morsko doba i ja koja poziram, vidiš, od uvod se videlo da ću biti foliran. Koja vam je bila prva uloga? Da, vidio ovo kako sam bila slatka. Ogi, pogaj, molite. Nisam morala da se šminkam. Koja mi je prva uloga? Da. Igrala sam kabaret kod Bertolda Brehta u Narodnom pozorištu sa Oliverom Marković. Suzana, predstava Plastika, 100. izvođenje za 2 sezone. Recite mi, da li ste možda na ovom baš mestu stvarali tu sliku, predstavi kako ona treba da izgleda? Pa jeste, predstavu Plastika smo radile, Nela i ja, u jednom nevjerovatno gustom periodu godine. Naime, dve slave, Sveti Luka i Sveta Petka su nam se spojile. Onda moja ćerka je ovako rekla, ja se preksutra udajem, znači bila je svadba i za 5 dana je bila premijer. Vi ste režirali? Ja sam režirala predstavu Plastika po tekstu Stevana Koprivice. O drame, ja volim melodrame. Znaš, ono, što bi narod rekao, red smeha, nema dobre komedije bez teške tragedije. Dakle, to su dve žene koje se sretnu u teretanici, smatrajući da će sada da ugrade bubi bubi i dubi dubi i ono sve. I onako, znaš, da si izbodu s onim licem, onako gde ne znaš da li je gladna, da li je žedna, jer smo sve robovi, mi smo robovi lepote, terora lepote. I one smatraju da će on, mislim, nema ništa protiv vežbanja, ali on im nudi da kao malo vežbaju, a onda plastična operacija da ih iseka. Jo, ispašću mnogo pametna, publika ne voli pametne glumice, mislim, onda mi neće doći na predstavu. Da pozdravi Raju u Australiji, ono, ljudi, nemojte da niste došli, znači na kraju sigurno ide iz Silvana. U Australiji bit ću od 18, Nela i Mihajlović i ja, moja draga koleginica, i još draža Snaja, a ići ću jedan deo monodrame, ću govoriti Poslednja šansa, Mirjane Bobić, mislim od Mirjane Bobić, Misilović. To je genijalno stvarno i to ću da vam isto kažem.